Da će biti profit 1 milion evra više ili 1 milion evra manje, uopšte mi nije značajno, sem aspekta, sa aspekta da možemo da razvijamo firmu i tako dalje. I u tom smislu, iako se pojavi neki višak, i dosta kad se pojavljiva višak, mi smo uvijek bili spremni da ga vratimo nazad, ajde kažem, zajednici odakle smo i negde i dobili to.